Ivicu kao osoba koja donose odluke isključivo preko, na konto tuđeg mišljenja. A ja ću podići, evo, Marka Đedovića, Miljana Kulić je na prvom mjestu. Pa, definitivno je to ono što smo pričali, to je što sam ja ovdje pričao, gde se Miljani cepa u njoj samo i ono što bi ona želela i ono što njeni žele. Miljana u ovom trenutku, odlučuje onim što bi drugi želeli da ona radi, drži se svega toga, predstavlja to kao razum, razgovor, kao to što su joj i rekla i u bolnici, izneli su ona i bebica da su se u svađi, to jest da je Marija tamo pozvala, rekla je da će jebati mater bude li raskinula s bebicom. Te stvari su ovdje izgovorili, definitivno se na to misli. Ja više ni na što nemam komentar, tako da nemam apsolutno ništa da pitaš. Apsolutno sam siguran da na to misle, da Miljana u ovoj vezi se nalazi samo isključivo zbog tuđeg mišljenja, lepog tuđeg mišljenja o Nenadu Bebici. Nisam apsolutno siguran da je to mišljenje i dalje tako lepo, ali to je sad već na njima da vide šta i kako. Ali definitivno jeste razlog to što ljudi očigledno vide Miljanu u ovoj vezi glavom i telom i bradom svojih roditelja. Da, ali ona, ja sam pratio što ono njega cmače. Nije ona sad ravnodušna? Pa mnogo puta, da, mnogo puta se desi da Miljana zagrli, poljubi bebicu, da sve ostale... Bebice, odgure pa se vrati. To je ono gde se Miljana lomi. Ona bi želela da voli njega. I želela bi da to uspe i da to bude okej, ali to nije moguće iz razloga što Miljani glava ide, srce ide. Miljana nije neko koji ima apsolutnu kontrolu nad pokretima i ponašanjem kad su emocije u pitanju. Tako da, apsolutno sam siguran da je ovo samo isključivo. I što gomila, ljudi ovdje kaže negde Miljani, bebica je zdravorazumno gledano tu negde bolje za tebe u odnosu na ono što smo čuli o Zoli iz Miljaninih usta i od strane Marije. Mi nismo svedoci svih tih situacija. Ja ne znam ko je tu kome uzimao pare. Ja znam ono što je Miljana rekla, ja znam ono što je Marija rekla. Isto tako, kako se znam ono što se ovdje pričalo, ovdje dešavalo, ovdje ja nisam vidio nikakve pare da niko nikom uzeo, niko nikoga ni na šta navuko nije, niti je gdje kockao. Jesu se sprdali, kockali tamo i se ostale stvari radili, ali eto, svi mi uzmemo pa se zajebavamo ovdje, napolju mi ne palno pametni ni tiket nikakav da odigram, niti znam kako se to igra, niti me interesu, iskreno govoreći. Tako da, apsolutno je to definitivno ta stvar negdje gdje Miljana vođena mišljenjem i ovdje nas i gomile ljudi gdje kažemo, dobro, možda je bebica u tom pogledu negdje bolji negde izbor za tebe, bolji, eto, fin je prema tebi, pažljiv je prema tebi i ostale stvari gde Miljana to negde upija, apsorbuje, gde ima mišljenje pre nego što je ušla i dok je bila u bolnici gde se verovatno čula sa Marijom, gde je Marija rekla da je bebica neko ko je pravi izbor za nju. Da li misliš da je onda ovo što kažu da se ona... da ona donosi odluke na konto tuđeg mišljenja isključivo njenih roditelja. Pa da, to je odluka. Bebica je odluka. Dobro, oni kao roditelji žele, Marko, najbolje. Ja se slažem. Niko ne sumnja u namere Marine i Siniši. Ne sumanu, to bi bilo da pomisli neko da oni žele loše svom detetu. A da li imaju dovoljno razvijenu percepciju o tome šta je loše, a šta dobro, za njihovo dete, to je već pitanje. To je ono kada sam na početku govorio vezano za Anđelu, kada ok, svaki roditelj svom detetu želi sve najbolje, ali pitanje percepcije, želja i onoga šta je dobro za dete. Znaš, mnogi roditelji misle da je za decu dobro odrastanje i odgajanje kad imaju hleba, masti, aleve, paprike i da obuju patike, dok neki drugi roditelji razmišljaju da s decom treba sedeti i raditi na njihovim raznim razvojima, emocionalna inteligencija, obična inteligencija i sve ostale neke stvari, učenje, obrazovanje, komunikacija s pametnim ljudima, da ne dolaze u kuću pijandure bez četvorke i seoske kurve koje će da pričaju, razumeš neke stvari tu koje će deca slušati. Pa, znaš, neko na taj način gleda odrastanje, dok neko gleda hleba, masti, aleve, paprike i da imaš cipele koje nisu bušne, da ne puštaju kišu i sneg u njih. I onda se cipela glavu čuva, nisi prehlađen i njima su to neke stvari. Opet, svakako i to jeste najbolje, ali u zavisnosti od percepcije roditelja, načina gledanja na svijet. Možu to te pitaš. Šta misliš, da li ona ne bi čak ni to slušala? Jer ona bi... Ona je sa bebicom isključivo, da li je tako, ne kažem ja da tvrdim, sa bebicom isključivo zato što je Zola neće. Pa vidi, ja imam apsolutno takav utisak da Zola u određenom trenutku se potrudi
jedan dan oko Miljane, da bi bila priča kao i sa Marijom. Ja se sećam situacije gde sam ja, gde smo Marije i ja ovde sedeli na garnituri i bili apsolutno sigurni da Miljana nikad više u životu tada u tom trenutku nije bila već mesec, dva dana sa Zolom. Gde smo bili apsolutno sigurni i mi smo bili protiv toga i svega ostalog i Marije i ja smo ovde tako komentarisali da nema šanse da se pomiri. I ja sam krenuo ka hotelu i video Miljanu kako su onim policijskim kolima, tada mi je bio ljubi sa Zolom. Ja sam došao i rekao Mariju, mali infarkt, nije strefio tu. Znači, jer je to bila situacija u kojoj smo bili apsolutno sigurni da Miljana nas je ubeđivala dva meseca, čak i odolevala nekim stvarima gde Zola kreće ka njoj, gde oni ovde u kući svađala se sa Zolom i bili smo apsolutno sigurni da se takva stvar nikada ne može dogoditi, a onda sam krenuo ka hotelu i video da nešto gomila tamo u tim kolima. Bio je tad zadatak policajci i lopovi. Setimo se, Kristijan je vodio policajce, a Lili inspektorka lopove. Tačno se sećam celokupne situacije. Marija je ovde sedela. Marija je sedela, ja sam došao odande i rekao Mariji da sam ih video u kolu. Tad je Marija i pljunula i pa čavro i za malo se žena nije šlogirala, tri dana nije dolazila na sastanke, zato što smo do te mere verovali u tom trenutku Miljani da nije mogla, da tako nešto ne može da se desi, a desilo se. Tako da, ni što se ne bi opet dogodilo. Ajde čujemo i druge. Bebice, ti si tražio reč prvi. Pa, samim tim što ste svi govorili da na Miljanu nije niko mogao da utiče, pa ni Marija, da se pomiri sa Zolom ranije, to znači da to nema veze sa tim da je Miljana takva. Jer, na primjer, i mi, našu vezu, kad smo započeli, niko nije znao za to. Mi smo čak bili u Nišu, niko nije znao da smo ja i ona u vezi. Dok se nismo vratili drugi put iz Beograda pa smo im rekli da je to tako. Znači, niko nije nju terao da bude sa mnom u vezi, niko nije vršio pritisak na nju da bude sa mnom u vezi, to je isključivo njen izbor bio. Ne, ne priča o ulazku u vezi, ovdje priča o podršci vezi. Ne, generalno, pa mislim, ti bi isto volao da te podrži neko u toj vezi, od roditelji i sve ostalo, ali niko na nju ne vrši pritisak da ona mora da bude sa mnom u vezi. Pa ti si ovdje iznao da je Marija jebala mater u bolnici kad su pričali. Ne, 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 ja sam rekao, zato što je, kako se zove, Marija rekla zbog onog što je radila ovdje, sa Zolom, što je pravila onaj cirkus, da će kosu da je počupa. Ja sam rekao, ne sme niko ništa da joj kaže, ne sme niko da je bilo. Da, ali sa Zolom. Tako je, tako je, tako je. Ali ona nije bila u vezi. Znači, niko nije rekao da ona mora da bude sa mnom, niti su rekli da mora da bude sa mnom. Dobro, ali ti si ucenjivao da ćeš sebi nauditi ako ona ne bude s tobom. To je ozbiljna emotivna ucena za bilo koga, a ne nekoga ko je emotivno skrhan. Ja nisam ucenjivao uopšte, ja sam samo rekao da ću da izađem odavde. Ja nju nisam ucenjivao da ću ja... Šta sam mi tebe šta si ti govorio? Tako da... Ajde, da prestanite, jedete govni, jebim vas usta, sve. Mi se začak čujemo Zolu. Zolo, ajde čujemo. Na nju niko ne može, na nju niko ne vrši pritisak. Ona uvek radi šta ona hoće i kako ona misli da ne vrši. Zola? Da, da, da. Tako da ovo nema veze sa Zolom. Nabijam vas na kurac. Kad je ona njemu rekla, šta ćeš ti da uradiš? Zašta? I ja tebe. Šta ćeš ti, kaže, da uradiš ako ja više ne budem bila s tobom? On kaže, on onako spustio glavu. Kaže ona njemu, hoćeš li da se ubiješ kao što sam pričao? On nju odgovara na to, moja je stvar, šta ću ja da radim? Mrš ga jebem to usta. To je bila živa istina. A sad sam ovo htio da se nadovežem na ovo sve. Prije nekih, pa evo reću, od 7 do 10 dana, Miljana i ja smo bili u Pušionu. To je bilo ono jutro kad si ti odšao se tuširat, kad se ti vratio, ono kad... Vidio i nju uplakanu i kad sam ja bio u suzama, ako se sjećaš o čemu pričam, mislim da se sjećaš. Neće ništa više da nas govorio na većina novinarima da neke stvari nisu jasne i to. Ona je u jednom momentu, Milane, mene ovako uhvatila s dvije ruke, ovako me stisla i krenula je da plače i govorila mi je, ja sam svjesna da će i moja porodica i moja majka i otac mene da se odreknu ako se pomirim s tobom, ali ja sam, kaže, spremna na sve i želim sve da zaboravimo, kaže, što je bilo iza nas. Jeste, Milane. I ja sam na to njoj odgovorio da smatram da to nije pametno ni za mene, ni za nju, ni da mene iskreno nisu prošle neke stvari, da nisam ravnodušan na nju, ipak sam s njom proveo 3 godine. Šta god da je bilo između nas, bilo i tih nekih lijepih stvari, nažalost, opet moram reći, i mnogo više tih ružnih i sramotnih i katastrofalnih. Ja sam im rekao, Miljana, ja kad bi bio siguran da se takve stvari više neće dešavati i da imam povjerenje u tebe, ja možda isto u ovog momenta ušao s tobom u odnos, ali ja se nažalost bojim i siguran sam, malte ne 100%, da ti i ja nikad nećemo moći odgovarati jedno drugom. Jednostavno, naš spoj tebe kao tebe i mene kao mene da je nenormalan, katastrofalan. Što za tebe, to isto tako i za mene. Što za tvoju porodicu, isto tako za
za moju. I ona mi je tu ponovo ponovila, kaže, ne zanima me niko, kaže, kad si ti u pitanju, kaže, ništa me ne interesuje, kaže, ja hoću, ako ćeš ti da sve zaboravimo i kaže, da krenemo ponovo iz početka. A htio sam da se nadovežem na to što je ona izabrana. Znaš kako, ja to ne bi stavio... Na prvo mjesto. Pa možda i jesam na neki način, ali ja to ipak ne bi stavio kao nešto negativno. Možda i na taj neki način u ovoj toj njenoj situaciji, jer ona je na svakojake načine pokušavala sa mnom i ja s njom. I možda sad u ovom momentu, iako se ona trenutno vodi mišljenjem njenih roditelja, evo da uzmemo to da je u obzir. Ja ne kažem da on njoj isto nije blizak na neki način i da nije možda joj na neki način i drag i simpatičan i što je na neki način normalno s obzirom da je da bio uz nju. Čovjek navik. Naravno, eto, bio je uz nju to svo vrijeme i tu su već, opet su se možda vezali nekako. Ali činjenica je naravno da veliki utjecaj imaju njeni roditelji za to i sve i za samu tu vezu koja je opstala i napolju i sve. Ali ti opet, misliš na neki da način, može neko da utječe? Ne može. Ne. Ali ona i ako se pridržava u ovim momentima tog, znaš kako, ona se tog isključivo pridržava zato što ona svjesna da ja nekako više razmišljam mozgom od nje i da sam ju u većini situacija rekao onako iskreno, znaš, meni se desilo tad u pušinu da sam mi rekao iskreno, Miljana, bez obzira na sve, šta ćemo ti, a gdje ćemo? Evo, ajmo sad, ja njoj kažem, ja znam da ti sad odšla sa mnom odavde, ja sam u to siguran. Ali gdje ćemo, šta ćemo i šta ćemo napraviti s tim? Biće sve idealno 10 dana, Milane. Sve će biti idealno 10 dana, a 12. dan kreće haos. Znaš, bez obzira i tu ljubav i sve i srce, šta je to onda, kakav ti je život to? Da se cijeli život blamiraš, da psujemo jedne i druge, da izlazimo u novnama kao dva najveća retarda, pa u kazinima, pa vam, pa tam. Mislim, možda jeste to, mislim, ne možda, zanimljivo je to kad smo mi ovdje i kad nas narod napolju gleda. A meni je 28 godina, nju je 29, dok li više? Mislim, realno je to. To sam mi rekao realno. I htio sam da se nadovežem na ovo što je izglasana za to. Da na neki način i razumijem, i ako možda utiču sad u ovim momentima mišljenje njenih roditelja na taj njen odnos i to sve, možda i bolje ako ona ide protiv svog srca u ovom sad momentu. Možda nije trenutno za njen osjećaj to sad nešto idealno. I smatram da ali nije. Vremenom, ali vremenom. Kao trajno će biti, rešenje. Možda će biti zahvalna jer njen roditelj vjerovatno joj žele najbolje kao i svakom svačiji. I njeni roditelji sigurno su tom čovjeku vidjeli nešto bolje nego u meni. I ja kažem, možda je to jeste tako. Znaš, možda jednostavno ja nisam, ja opet ne znam, ja ne ulazim šta čovjek ima, šta nema, kakav je i to sve. Ma to je sad najmanje je sad bitno. Nije i da nema stvorića. Ma nije ni bitno i da nema ništa, Miljana nije niko koja, nikad nije bila ta osoba koja je gledala nekog materijalno. Ali hoću reći, ako ona stvarno u podsvijest nekoj ima u svojoj glavi šta njena porodica misli o svemu tome i da njena porodica podržava taj njen odnos. I ako se ona vodi u tom odnosu na osnovu mišljenja njene porodice, opet možda je u tom svemu treba i to na neki način podržati s obzirom na našu prošlost koja se izdešavala između nas dvoje. Znači, možda je u ovom momentu... Vaša veza nikad naš, nije bila sjajna. To je situacija u kojoj ja sad, i da ona sad ustane i da prizna da je to na neki način tako, ja ne bi, lično ja i kao gledaoc i kao neko ovdje i posmatrač i da joj nisam bivši momak, ne bi imao šta da joj zamjerim kad bi pogledao moj i njen odnos prethodni. Ako me razumiješ šta to ću reći. Aplaudirao bi tu i rekao, poslušaj svoje roditelje, možda će sad biti teško, možda sad tvoj osjećaj trenutni nije idealan, a za 2, 3 mjeseca, 5 yes. će možda biti. To je... Ja se pokušavam voditi. I to ona je upoznala njega u spolnom svetu bez svog prisustva. Tako je. I znaš kako, Milan, Miljana došla u reality pa našla momka pored tebe. Da. I da niste zajedno. Naravno. Ja pokušavam da se vodim tim i nekako imam osjećaj... Ostalo možda je ona sad samo poljulja na nekim stvarima. Naravno. Možda, da razumeš. Ja se pokušavam voditi tim stvarima i smatram da ću sam sebe pobijeti u svemu tom. Naravno da i ja ponekad poželim sad... Lupam i da se zagrlimo i da se ispričamo i da popijemo kafu i da se sprdamo i zezamo. Ma na kraju krajeva da me boli briga šta ću raditi sa njom i ona sa mnom, ono da se opustimo. Ali svjestan sam kako će uticati to na nju, a isto tako svjestan sam kako će uticati na mene. Meni je najmanji sad problem da ustranim da kažem, ma zaboli me kurac za nju, tu će sprdat cima cijelo vrijeme. Ne mogu da kažem to iskreno, zato što nije tako i mislim ništa, da ja to ne mogu slagati. Ništa, Zola, preostaje ti mima si, to je to. Tako da smatram da u svemu tom, i ako jeste ona jedna od tih osoba koje slušaju tuđe mišljenje i koje se vode tuđim mišljenjem, opet u ovom momentu je to s moje strane za aplauz, a ne za neku osudu. Hvala ti, Miljana. Ajde, čujemo i tebe. Ne interesujem apsolutno ništa, nemam komentar ni na šta. Apsolutno gledalci imaju pravo na svoje mišljenje.